Savremen način života nametnuo je i nove standarde lepote. Telo bez malja nije više obaveza samo žena. Sve češće ćete videti i muškarce koji uklanjaju dlake. Da li se dlake trajno mogu ukloniti i koji su načini bezbedni? Odgovorit će nam i pokazati naše današnje gošće. Doktorka Svetlana Bogdanović-Rašković, specijalista estetske rekonstruktivne i plastične hirurgije. Dobar dan. I doktorka Milica Ranitović-Kruščić, dermatolog. Dobrodošle, dame. Hvala. A tu je i hrabra Ivona, koju, kao i obično, ništa neće boleti. Doktorka, pre svega da razjasnimo, da li zaista postoji način da se trajno uklone dlake? Što kažete, jednom ih uklonite i više ih nikada nemate. Trajan način da se uklone dlačice jeste laserska epilacija. Dakle, moguće je? Moguće, apsolutno je moguće, ali isključivo medicinskim laserima. Jer nisu svi laseri medicinski podjednako efikasni. Postoje tri vrste lasera koji se koriste, ali klinički zlatni standard u kliničkoj praksi je pokazao diodni laser koji ćemo mi danas demonstrirati. Flash lampe, fotoepilacija, sve druge metode imaju širok spektar, tako da one gađaju više meta u koži i samim tim mogu oštetiti kožu, a neće dovoljno uništiti dlaku, jer dolazi do rasipanja svetlosti. Jel su to sad, pošto se na tržištu pojavljaju neki takozvani kućni laseri, jel to ono o čemu vi sada pričate? To što kod kuće možemo da koristimo, to u stvari nije laser, nego lampa? To je lampa koja samo može eventualno blago da uspori rast dlake, ali da je uništi sigurno. Trajno ne može. Ne da ne može trajno, nego ne može uopšte. Doktorka, vrlo često se na internetu priča o tome žene međusobno razmenjuju iskustva, pa one žene recimo koje imaju dosta mladeža, bilo sitnih ili krupnih, po rukama, po nogama, na licu, smatraju i misle da ne smeju da idu na epilaciju jer je to opasno po mladeže. Šta vi kažete, sme li neko sa mnogo mladeža da radi epilaciju? Da. Znači, mladeži sami po sebi nisu kontraindikacija za tretman. Mi ih jednostavno obeležimo zaštitnom olovkom i sondom ne prelazimo preko mladeža. Što znači, potpuno je bezbedno uraditi epilaciju koju imate dosta mladeža, ali tako? Naravno, već. Neće se oni razboleti, nastati melanom i nešto slično? Ne, apsolutno ne tog tipa ništa. Kažem, mi jednostavno mladeže zaobilazimo. Kad smo sad kod ove priče o bezbednosti, znate šta se još pominje? Recimo, kada su žlezde u pitanju, pa ta bikini zona, grudi, da li je to bezbedno tretirati laserom? Da li će to napraviti neki zdravstveni problem? Šta vi kažete? Apsolutno ne. Potpuno je bezbedno. Zašto? Zato što laserski zrak prodire tačno na određenu dubinu, hvata koren dlake i ne ide u dublje strukture. Nema uopšte resorpcije svetla u drugim strukturama, jer je target pigment dlake, a ostale strukture ne resorbuju svetlo i ne može lasersko svetlo ni da prodre dublje od toga. Tako da žlezde ostaju santimetar dublje od te zone gde laser deluje i apsolutno nema nikakve potrebe da bude pacijent zabrinut. Definitivno oko očiju se ne može raditi, samo regija oko očiju, sve drugo je bezbedno. Na licu sve, mislim, regija nausnica, brade, čak jagodice kod muškaraca kad je visoka brada, onda se taj deo radi. A to sme? Sme, sve, samo isključivo regija oka ne sme. To znači to je ovaj ovde deo, ali tako? Da, i obrve nisu, da, nije preporuka sa obrvama. A jagodice su bezbedne? Da. A šta kažete za one dame koje su već u nekim godinama, koje imaju recimo malje na bradi i te malje su posedele, kao i kosa, kao i druge malje. Da li se to laserski može rešiti, te sede dlake? Ne. Znači, idealna nam je debela, tamna dlaka i bela koža, jer je tad resorpcija svetla najjača i... I tad dlake nestaju najbrže. Toplota koja se proizvede u korenu dlake je najjača da izazove trajno uništenje dlake. A elektrolizom takozvanom, moguće je ukloniti te sede dlake trajno? Moguće ih je ukloniti, nego tu je... Efikasnost elektrolize se ne dovodi u pitanje, ali ona ima drugi neželjeni efekat, a to su mogućnost nastajanja ožiljaka u svim tim tačkicama gde je tretirana dlaka strujom. Jer struja nije selektivna, ona tretira po celoj dubini i vrat dlake i koren dlake i onda tu može nastati ožiljak u samom korenu. A to se radi nekom sondom koja pušta struju na dlake? To je iglica koja se uvlači u sam koren dlake i pušta struju, ali kažem celom dužinom. Nije selektivna. I može da napravi problem na koži. I onda može da napravi ožiljak. Koliko je, doktorka, zapravo potrebno tretmana proći da bi ta dlaka zaista trajno nestala? To dovoljno jednom da se ode ili mora više puta? Ne, jednom nije dovoljno. Za lice i za telo se razlikuje broj tretmana.
Na telu se dlake brže otklanjaju, pogotovo regija prepona, bikini zona, potkolenice. To je 4 tretmana uobičajeno za svakog pacijenta. I obzirom da moramo poštovati ciklus dlake, to je otprilike na 2 meseca pauze. Znači jednom u 2 meseca, 4 puta se dođe i ta dlaka je trajno eliminisana. To znači da je potrebno oko 8 meseci, godinu dana da se to reši. Pominje se sve češće i o tome se govori vrlo često da devojčice su sve maljavije, da sve rani ulaze u pubertet, da imaju potrebe da uklanjaju te dlačice, jer su one zaista jake i na mestima gde se one vide. Pa kada je, kako da kažem, prvi dozvoljeni moment da devojčici uklonite, recimo, dlačice sa nausnica ili sa brade? Dakle, kada je dozvoljeno? Proizvođač lasera je odredio granicu od 12 godina. Aha. Mi u praksi koristimo granicu od 15 godina. Ono što ne možemo da garantujemo dok devojčica ne napuni 18, jeste trajnost tretmana. Tek kad se hormoni stabilizuju, možemo da garantujemo trajnost. Tako da ako se krene pre 18, može se desiti da ćemo morati posle 18 da ponovimo celu seriju. Ali je to za devojčice rešenje, jer u tom nekom periodu su ipak rešile problem, kratkoročno, ali su rešile, jer to je zaista velika, da kažem, veliki kompleks pravi dlačice na licu, zaista nisu poželjna stvar, pogotovo u tim godinama osetljivim, tako da ne vraća se kod svih devojčica. Znači, u određenom procentu, po našem nekom iskustvu, to je otprilike 10-15%, tako da veliki broj devojčica ne dobije dlačice. Ne vrati se, ali mi ne smemo da garantujemo. A kako prepoznate hormonski problem? Koje su to dlačice? Možda će neko sam da sebi prepoznati da ima hormonski problem, pa i otići da ga reši, jel? Pa, obično je u zoni podbratka i vrata kod žena tipična ta androgena maljavost. Brada se dešava i kod žena koje nemaju hormonski problem. Ali podbradak i vrat, da. Pojačana maljavost u nivou zulufa takođe. To je, da kažem, neki najosnovniji kriterijum. A stomak, izvinite, ako je stomak kod žena maljav? Takođe može ukazivati na genetiku, ali može i na androgenu maljavost. Takođe i leđ. I kod žena se dešava da bude pojačana maljavost. Maljavost i na leđima. I na leđima. I to se uspešno tretira ako se kombinuje hormonska terapija i epilacija lasa. I to se rešava trajno. Da. I na kraju je ta priča o urastanju dlaka koja muči neke ljude. I dalje nije jasno zašto nekome urastaju dlake, a zašto nekome ne urastaju. Ali postoji neko konkretno objašnjenje? Pa ne, to je više genetika i tip dlake. Nekada je dlaka nedovoljno jaka, pa se vrti, ne probija epiderm, ne može lepo da probije epiderm, nego se vrti iza i urasta. Nemoguće lečiti, osim trajnom epilaciji. Dakle, to je jedini način da prestane urastanje dlaka na bilo kom delu tela. Ili da se brije dlaka, što onda neće doći do urastanja jer se ne čupa iz korena. Doktorka, za kraj, molim vas da nam pokažete kako izgleda epilacija lica i koliko je zapravo tretmana potrebno za nausnice, za bradu i za tako te regije, recimo jagodice koje smo pomenuli za muškarce. Ali možete da nam pokažete? Mogu, naravno. Evo, sad smo naneli gel na kožu. Ja bih zamolila Ivonu samo da spustili. E tako, da bude čvrst oslonac. I sad ćemo raditi regiju zulufa. Za regiju zulufa je obično potrebno 3 do 5 tretmana. Najbolje reaguje regija zulufa. Takođe, regija brade jako lepo reaguje. 4 do 6 tretmana je uobičajeno. Podbradak je nekad potrebno i više od 6 tretmana. Evo, Ivona sad osjeća baš kontaktno jako, kontaktno hlađenje. Ja mislim da uopšte nije neprijatan tretman, jel, Ivona? Da. A nausnice? A što se nausnica tiče, obično 5-6 čak i dešava se i više. Jer je tu dlačica najslabija i sa par šotova mi samo praktično uradimo tretman, tako da svake 4 nedelje se ponavlja dok ne eliminišemo dlačicu. U suštini, definitivno ispod 6 retko se desi da trajno eliminiš. Doktorka, ostavljamo vas da završite tretman. Hvala. Ivona, samo nam recite za kraj, je li bolelo? Ne. Odlično. Hvala vam.